veče i dobrodošli na još jedno druženje sa svojim najdražim porodičnim kvizom. Vidimo se osmi put u ovom novom 78. ciklusu, a ko će se večeras takmičiti, uskoro ćete videti. Jovan Sretović, naš pobednik iz prethodnih nekoliko slagalica, dobroveče, vam želim. A njegov protivnik, odnosno naš crveni takmičar večeras je Darko Pavlović. Dobroveče. Dobroveče. Kako ste vi? Odlično, hvala na pitanju. Priđite slobodno, svi beže od mene, ja ne znam što. Hoćete da se predstavite našim gledateljima? Hobi... Gledaj večeras, izvolite, ja se naš crveni hvala. Takmičar. Dragi prijatelji, idemo na najzanimljiviji deo ovog kviza, to su igre. Prva igra slagalica. Za početak da vidimo koja su Jovanova slova. Izvolite. Naši takmičari su se dobro snašli u prvoj igri, a sada igri u moj broj. Izvolite. Današnje takmičenje i druženje se završava igrom asfalt.